Ceger je danas u jednom divnom letnjem danu na Dušanovačkoj pijaci, gde nismo baš bili dugo. Nalazimo se na divnoj, da kažem, u divnom raju cveća, na jednoj izuzetnoj tezgi koja je pod rednim brojem 059, odmah kad se uđe iz ulice Ljube Nedića, gde naravno voze autobusi 17-ica, 39-ka i svi tramvaji koji idu kroz Vojvode stepe. Možete doći sa te strane ili autoputem, znači sa ove strane ovde iz Ustaničke ulice 31-icom ili već nekim drugim autobusima i doći na Dušanovačku pijacu koja se nalazi na samom autoputu. Kao što vidite, ovde je izbor cveća fenomenalan i ovde imamo ljutu papriku, imamo travu po imenu koral, jelenske rogove, tamjaniku, bosiljak izuzetan. Evo sad ćemo odmah da ga pomirišemo, da vidimo za, wow, za letne salate sa onim divnim sirom koji je čuvena salata kapreze, znači su čuveni sir mozzarella. Onda ovde ove predivne cvetove, ove predivne biljke, evo jadranska lepotica. Ako nas zapljusnu talasi malo sada koji ide na more u ovim divnim letnjim mesecima, onda ovde Nana Mojito, što za čuveni koktel Mojito, evo kako miriše, divni ukrasi za vaše terase, sada u letnjim prelepim mesecima i kad dođe jesen takođe to može da stoji, ruzmarin, naravno jedna divna biljka, začinska, a i koja se koristi za svadbe, čuvena pesma Ruzmarin još nosim u reveru. Znači, bez ovoga ne može da se zamisli da se ide u svadbu. To je stari naš običaj. Ovde, naravno, prelepa vinka, jedno divno cveće, baštensko, to je za terase. I, naravno, da, i naravno, ko je izgubio srce svoje ili hoće da nađe, ili hoće da nađe devojku, evo, devojačko srce. Ovde, predivna ponuda, izuzetno snabdevena tezga i, naravno, ovde imate zemlju da sadite humus za vaše cveće. U mom cegeru danas je jedna ekskluziva, to je specijalna biljka slatkog krompira za sve oni koji imaju problem sa šećerom, za ljude koji su oboleli od dijabetesa i uopšte svima kojima smeta šećer. Evo jedna izuzetna divna biljka slatkog krompir koja na kraju sezone rodi divan plod koji se jede, naravno, svašta možemo da nađemo na pijaci na Dušanovcu. Izuzetna ponuda. Gospođa Rajka, iz koga vi tačno sela, mesta dolazite kod Leskovca? 6 kilometara prema Južnoj Moravi. Selo se zove Bogojevce. Bogojevce? Da. Ono što vidim, vaša tezga je više nego snabdevena. Imate najlepši kukuruz koji sam video svih ovih dana na pijaci, koji ću morati da kupim, jedva čekam da ga skuvamo i da ga pojedemo. Jeste, mnogo lep. Imate strašan paradajz, izuzetan, kao što možemo da vidimo ovde, znači da je iznutra upravo ovakav kakav paradajz treba da bude. Jeste, jeste, takav, lep. Šta još imamo? Krastavac. Krastavac, dalje. Boranije, puterica. Ovo je ova puterica. Puterica, da je šarena. Onda imamo ovu šarenu, naravno. Da. Onda? Paprika babura. Babura za punjenje, izuzetna. Ljuta. Ljuta, belog luka, plavog paradajza. Plavog paradajza, pa krompir. Krompir, kakav je ovo, beli? Beli. Vrhunski. Beli. Da, i mali. Da, da, organska hrana, prava. Bravo. Onda? Imamo crnog luka. Kolačar. Kolačar, jeste. Peršun. Peršun i zelen. Zeleni. Da. I ono što je takođe ekskluziva kod vas, imate ovakav divan mali paradajz. Jeste. I šta nam je ovo, šta nam ovde nudite? To vam je za pitu bundeva, da, jeste. Fenomenalna, a mogu da se pravi neka druga jela? Može, zlato, i čorbice, može sve, da. Kažite vi meni, šta vi volite da kuvate u letnjim mesecima? Da li se vaša kuhinja razlikuje zimi i leti kod vaših kukućana? Pa jeste, leti kuvamo nešto lagano da bude, laganije, jake su vrućine i onda... Kažite mi, jel vi radite takođe u njivi, jel imate veliki zasad? Imamo veliki zasad, ali to radi sin, snaja, unuka i unuk. A vi ste uvek na pijaci? Da, ja sam na pijaci, ja prodajem. Koliko dugo ste ovde na pijaci? Ja sam ovde 23 godine, sine. Je se promenila pijaca dosta? Pa jeste, jeste. Sine, mnogo ne malo. Više su marketi i ostalo je malo pijaca. Jasno, znam, hipermarketi.
gospođa Olgice, dobar vam dan, želi Agrotelevizija. Ja vama, dobrodošli tu. I došli smo kod vas da vidimo kakve vi to divne proizvode prodajete. Između ostalog, vi ste tehnolog po struci. Tako je. Ja bih volio da za moje gledalce objasnite malo, tehnolog podrazumeva tehnolog u hrani. Tako je, prehrambeni smer, završen školske 76. Diplomirala u Zrenjaninu. Divan grad. Tako je, sticajem okolnosti, privatnik sam dugogodišnji bila. Eto, sad u ovim godinama izašla na pijaci da dopunim svoj radni staž do penzije. Naravno, i uživate, pretpostavljam, danas je dan. Nudite nam kornišone, nudite nam ove paprike male. Ovo su sa otvoreno gajene, bez pesticida. Aha, znači organično, da bi se sada rekao. To je bez pesticida i to jako lepo miriše i izuzetnog je ukusa. Šta nam je ovo? Ovo je voćni kolač sa kajsijom, znači ide sa sezonskim voćem, koje je voće aktuelno trenutno, taj kolač se pravi sa tim sezonskim voćem. To je patišpanj, tako klasičan koji se uvodi? Jeste, sa domaća jaja, organska, i to ja pravim recimo noć pred izlazak na pijaci, da bi bilo sveže i da može da se proda u kratkom vremenskom periodu, s obzirom da nemamo uslova za čuvanje. A kažete mi šta je ovo? To je krem kolač sa Milka čokoladom. Wow, ovo nisam imao prilike do sada nikada. Evo, sad ćete probati. Naravno, ono što jedva čekam da probam, to su upravo ova dva vaša proizvoda, med od maslačka i slatko od ruženih klatica. Znači slatko od ruženih klatica i med od maslačka. Ja danas idem bogati za jedno znanje na ovo kući i mnogo ste dragi, ostanite takvi, sve da se proda i da se vidimo ponovo. Hvala vam lepo. Agrotelevizija vas puno pozdravlja. Moj Ceger, možete da nas gledate na našem kanalu IPTV Televizija 126. kanal, na YouTube-u i naravno na našem portalu agrotelevizija.net. Evo smo ispred jedne divne mesare Šicko, koje su za svaku pohvalu napravili divan izlog sa ovim divnim svim ukrasima, i lavi, ptica, i Srbi naslonjen na kacu sa rakijom, i mali kuca, i konjić, i nilski konj, i jelen, i krave, i koza, i ovde mala svinjica, i patka, i ježić je tu, i još jedna mala kuca, i ovde je, evo, sve male tikve i jedna mala gica koja sedi, kao i mi moramo da sednemo sad i da se malo odmorimo. Ono što sam ja uspeo da naučim u mom interesovanju uopšte za hortikulturu i za uopšte bilo šta što ima veze sa prehranom, je da su lubenice sa vrežom u stvari te prave kakve treba da budu. Jeste, sveže, prave su. Kažite mi, ovo što ja ne mogu da izdržim, to je da probam ovo srce od lubenice. Wow. Slatka. Bela zvezda. A tebe zvezda. Crvena zvezda. Crvena zvezda. Kažite mi, šta vi sve sadite na vašem imanju? Sem lubenice, imate još neke druge kulture? Dinje, dinje, lubenice, pa tam ide kukuru, pšenica, suncokret. Kažite mi, jeste ovde najpoznatiji na pijaci? Ja najpoznatiji, ja sam čuveni. Znači, svi dolaze kod nas? Svi kod mene. Moram ova kolica, evo samo da idem da dotiram kolica. Ma ne, može ta kesa, ma kakvi ta kesa, to će sve da pukne, ne. Mora kolica. Evo da uzmemo lubenicu, možda, na primer, jedno ovako poveću. Ova bi bila idealna za celu porodicu. Ja sve to lepo natovarim. I da pozovem sve moje drage gledalce da dođu kod nas na Stezgu 102 da kupe lubenice, tako? Vidimo se u sledećem Cegeru. Ćao! Well, that was some experience. Now just let me adjust the spatial controls and we'll move to another observation point.